Samo se uozbilji i gledaj. Ajde, moraju svi da sede, bro. Voda na gesteku, ovdje. E, Željko, Žarko, poberi se desno, evo ovako malo, što? Čao. Gospodo, prije nju što počne sastanak, Viktorija će da sedi cijelu kuhinu, tako je rekla, aplauz za Viktoriju. Ajde, Viki! Stani, polako. Nemoj. Ja dajem. Mora gazda čitati ispit. Gazda danas mora da čitati ispit. Ne da čitam i tačka. Neću. Moraš. Neću. Ja ću mi uzeti neću ga počitati ispit. Zato imaš dva puta. Ne mora on da čita rečeno da smijem ja da čitam. Ja ću, čim stigne pisao, ja ga niti ga počitam, ni ženi, neću da ću ga jednom na licu mesta. Nije Saška. Ali smijem rečeno. Ali si potečko. Ali si potečko. Ali rečeno mi je sada smijem. Rečeno. Rečeno, pitali smo. Evo ovako kaže, dragi zadugari, veliki šef je donio odluku da Saška bude kažnjena nedeljnim honorarom zbog nasrtaja na Smilju. Osim ove kazne, Saška će boraviti u kući za rehabilitaciju sve dok veliki šef ne odluči da je njena kazna istekla. Veliki šef. Bravo. Izolacija, Saška u udaru, gdje je Saška? Saškoni, gdje je Saška? Živemo ga, da. Saška ide u udaru, tamo je udara. Bravo. Kazna za Nikija, kada ćemo. Salvetu. Sada ti nabodi nekoga, ideš i samo kada. Svako svoj tanje, svako svoj sve, sedi ne pomeri. Malo samo, Jeffrey, nice. Čolak, jel mogući se prazo kafo? Ako te molim ja, Miki, da malo ublažiš, Miki. Da, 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 oni svi podibava, kad drugi si da. Oni svi ćute, jel vidiš je to? Pa ovo što sad stiglo? Prethodno ovo. Kad divna mora da čita, oni svi podibavaju, znam. A kad drugi čita, oni ovaj čute svi. Jes. Mislim da Viktor ja sve ovo treba da raspravim. Politički događaj. Da, nešto što ne. Ajde te kila, da li čuješ Nataša? Murović, boza tamo! Evo ti ovo je bilo šta. Ma nije mi dao! Moravići ovako odine, narod mi se smeo napolju i na kraju kože vrati iz luni, bojima nemaju šta rade. Kaže na nedeljnim honorarom. Znaš? Ma baš me briga, onaj dogovor njihovi. Pa uzet će sigurno. Šta? Pa honorar nedeljni. Kome? Pa Saški. Pođe bih već. Jednog uzelu napred ne mogu. Gospodjo, Mido, dolazi kamerom. Ja mi svaki dan. Pa sad, za 3 minuta. Ne ište za korijen. Ne, baš je bolje. I to sam i ja rekao, zato što ide veće džubre. Brašno, a mi ćemo sto da čistimo, a ovo gusto ide kad ne kliza. Bolje se kontroliše. Ti nema nigdje šećera, majko. Evo, molim da se ovo baci, gdje ste muškarci? Cijelo jutro molim da se ovo baci. Ima li koji muškarac? Neška! Gledaj ovo. Neška! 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 Ne može, mora se odneli to. Da li je ovo... Da. To je bilo na podu. A bilo na podu? Čuješ? Ne, nije bilo na podu. Razblaženo. Jeste, ti me je ona brisala brašno. Neška! Ovo je razblaženo. Ovo komad tkanine. Da li može da se koristi za brisanje? Pita dečko. Za brisanje stola. Može, ali ne možeš da očistiš to, moraš da uzmeš posudu u kojoj ćeš to... Pola i pola i pola i pola i pola. Nemoj da ih se mešaju u carstvu, molim.